meseci, verovatno. A danas se podno Fruške gore u selu Rivica završava pomalo jedinstvena izložba vina koja je takmičarskog karaktera. Tamo je naš Gvozden. Gvozden, izvoli. E pa Maro, danas se završava ovde izložba i sajam vina u Rivici. I zaista ovo je jedinstven sajam. Mnogo vina na malo prostora, ali kažu da ne boli glava. Evo za tebe odvojio sam jedno posebno vino i nećeš verovati, u ovom vinu imaš tri voćne vrste. Tu je malina, kupina i jagoda. Dakle, takvo vino i takva kombinacija ne postoji nigde i ovo je za tebe. A sad ću da vam pokažem šta se sve ovde pod ovim krovom može naći. E sad ovde ove devojke su probale vina. Kako ide vino? Moram da pitam vas, evo vi probate, degustirate, jel? Odlično. Koje ste vi probali vino? Pa ovo je treće koje probamo sada. A treće po redu, bravo. Jeste. I kako podnosite? Pa okej, obzirom da sam vozač, ne bi trebalo više. Nemojte. E, dakle, ovo je neverovatno vino. U stvari, vino je dobro, ali ovaj svek, ne, pogled, u stvari pogled je fabrika, a vino se zove Razvod brak. Jeste probali vi ovo, gospodine? Pa zato smo i kupili. Samo da se vidi. Divno, divno vino, zato smo ga i kupili. Zato smo i kupili. Da. Da vam ja naslužim, da ćete sami. Sami ćemo, sami ćemo. Pa to je čisto iz, da ne budemo firmirani svi, hteo sam neko vino sa specifičnim nazivom koje nema niko. I onda razvod braka. Sve krvi povrdu. Da, i sve je to došlo iz jednog prostog razloga. Žene su izgubile naviku da piju bela i roze vina kod nas, ali roze su postala popularna u posljednjih par godina. Koje bolje ide? Čekaj. Najbolje razvod braka. Ja sam taj razvod braka napravio kupažom crvenih i belih vina. E, ovo je nagrađeno vino, a zašto ste dobili priznanje? Za roze vino. A u kojoj kategoriji? U kategoriji roze vina, ali najbolje ocenjeno amatersko vino, Rivičko. Rivičko, pravo? Rivičko, da, naše. Čega proizvodite i to sve? Pa ovo je, znači, može da bude i od grožđa vino, jel? Pa neki kažu da može, još nismo ovladali tom tehnologijom, ali kažu da može, ljudi. Ja ne znamo za to od grožđa. Mi obično ga napravimo kako ga napravimo, ali... Čestitamo nagradi amaterskoj, a gospođa sigurno pomaže, jel? Da, ja sam zadužena za slatki deo. A ovo je zajedničko. Pola, učestvuje. Ovdje ima svega nešto, šta je ovo? Šarene oblatne medenjaci, bela bajadera i orahotski. Štrudla sa višnjama i kuvana. Ovdje svi znaju štrudla, te smakom ovo. To je prvo što naučite ovako. Jeste. Pravi domaći kolač. Ovde ima i suhomesnatih proizvoda, nećete verovati kakva je to kombinacija, sve je domaće. Jel tako, majstore, kako ide to? Šta sečeš? Evo ide lepo. Sečem kulen u kati. Imaš svega ovde? Ima svega, ima kulen u štapu, u guznom crevu, tanka kobasica, slanina, pečenica. Ovo je u stvari roba koja baš ide uz vino, jel? Ovo je roba iz Baškog Petrovca koja ide dobro uz vino. Evo ga, jedan mušterija. Šta ti najviše voli? Kako ime? Jan. Janko, šta ti od ovih proizvoda voliš da jedeš? Pa kad bi ja birao, ja bi najviše izabrao kulen petrovački u guznom crevu. A daj, nemoj, kako guznom. Jeste. Vidite. A ti malo neprijatno kad jedeš? Evo. E sad, kad se malo degustira vina, onda se otprilike sve završi ovako sa muzičarima i to tamburašima. Kako ide, majstore? Ima li posla za vas? Ima, kako nema. Vama se oduzima alkohol. njemu. Evo, tako je otprilike u Rivici, ovo se danas završava. Zaista jedan veličanstven festival posvećen vinu i svake godine negde u ovo doba ovde. Odmah u ovom selu ispod Fruške gore održava se ovakav festival koji je zaista po mnogo čemu jedinstven. Čuli ste sve Gvozdena, a tačno pre dve godine, 6. marta 2020. godine, u Srbiji je otkriven prvi